A kad budem još mlađi, predložit ću ministru prosvete da ukine srpski jezik. Ako ne unazad, ono unapred. Ako ne nepismeno, ono bar đacima. Ako ne vikendom, ono radnim danima. Ako pređemo na evro, moramo i na engleski. Ne može i evro i srpski. Kome se u vreme tranzicije omakne neka srpska reč, ne treba mu odmah skidati glavu. Bar ne prvi put, dovoljno je da kaže sorry. Zašto da gubimo dragoceno vreme učeći jezik koji ničemu ne služi i niko ne razume osim Srba? Nećemo valjda na srpskom tražiti posao kad se zaglavimo u liftu u Abu Dhabiju ili u Tiftu. Čemu jezik koji ničemu ne služi? Sve što je imalo da se kaže na srpskom davno je rečeno, bolje da nije. Sve što je preostalo da se kaže može se reći ćutanjem. Srpski jezik je jedini s kojim se bolje komunicira ako ćutiš nego ako govoriš. Ako govoriš možeš dobiti batine, što se događa čak i Bugarima. Pa im se posle izvinjavaju jer im se učinilo da govore srpski. Da srpski nešto vredi, govorio bi ga još neki narod. Nemci, Englezi, Francuzi ili bar Crnogorci. Da je Njegoš znao crnogorski, kako li bi tek onda napisao Gorski vijenac kad ga je na srpski. Skoro je uveljen dubokom jedan jednogale leko na engleskom. I svi su plakali, naročito pripadnici HVOR-a. Bio je počeo na srpskom, pa su ga prekinuli, ga nisu razumeli, pa je prešao na crnogorski koji se govori na srpskom. Pa je počeo da zamuckuje. Prešao na znakovni. Pantomimu, arapski telefon. Da Bog nije ponovo i zavadi pa vlada i stvarao tolike nepotrebne narode i jezike. Mogao je za jedan minut stvoriti jedan narod, jedan jezik, pa se šest dana odmarati kod čovjek. Nego mi sad moramo da uvodimo jedan jezik, jedan narod, jednu reč za sve, pa da se šest dana odmaramo kao Bog. Kad budem još mlađi, zamolit ću nadležne da se svake godine u određeno vreme, poštujući međunarodno pravo, bombarduje Srbija. Kad su počne glupo da prekidaju. Čak je početak težak, a postaje sve lakše. Mi smo se navukli na određenu dozu ekrazita i navikli na nivo stresa. Da više ne možemo bez bombardovanja. Bolje da nisu počinjali ako misle da prekidu. Istina, nismo pohitali da obnovimo par mostova na Dunavu i par oblakodera u Knez Miloše, ali to nije razlog da nas ignoriš. Ako čekaju da to obnovimo, neće dočekati. Zar nije dovoljan Avalski toranj i hram Svetog Save? Danas su dostave. Šta je za njih par bombi lutajućih raketa ili već šta imaju na repertoaru? I koliko mogu da odvoje od Ustava u humanitarne svrhe? Mi ćemo biti zahvalni ako bombardi bilo šta, onoliko koliko mogu, a što ne mogu, vi smaju, Bog će oprostiti. Samo da nas ne ignorišu. Uvek se može naći nešto za bombardovanje ako ima dobre volje. Ne mora svih 19 država odjednom da nas bombarduju istovremeno i kampanjski 79 dana, pa onda cele godine ništa. Bolje da se dogovore kao ljudi, pa da svaka država dobije svoj dan azbučnim redom, da se ne prekida tradicija. Znamo da ne mogu stići da bombarduju sve što bi trebalo i da su bombe često skuplje od onog što se bombarduje i da i mi nismo jedina briga i da ne mogu stići na svaku stranu i da bombarduju koga bi sve trebalo. Ali ako ne mogu sve, da bombarduju bar nas. Ako ne, ma za druge, za nas bi se moralo naći.
Ako ne svakodnevno, ono bar za Božić i Vaskrs.